Dragi moji, dobrodošli na kanal Ana Secret i mi smo u jednoj poslednoj prognozi za mesec oktobar, poslednjoj koja traje od 22. do 31. oktobra, to je četvrtak, od utorka do četvrtka. E sada, to je 22., 23., 24., 25., 26., 7., 28., 29., 30., 31., tu su kockice. Burna dešavanja su negde iza nas. Negde je ovaj oktobar mesec doneo što šta novog u naš život, a sa tim novim treba nastaviti u novembar mesec i nastaviti i preći jedan novi ciklus i ne samo što ćemo mi preći ne radikalno, nego negde sa dozom neke sumnje, sa dozom neke distance, jer taj oktobar daje pravo na distanciranost, daje pravo da malo razmotrimo našu ulogu u životu ljudi i ljudi koje volimo, ljudi koji nas okružuju i ljudi koji možda nama nisu bliski, ali smo prisutni u njihovim životima, ali imamo pravo i da procenjujemo i te kako, jer oktobar mesec mesec procene. Oktobar je mesec sumiranja rezultata nekih od ranije i naravno ostaje nam posle novembar i decembar. To su dva meseca gde imamo pravo da popravimo situaciju koju smo pravili cele godine. Hvala vam što me gledate. Ne zaboravite subscribe na moj kanal. Hvala vam što mi pišete da sve što želite da vam snimim od videa možete naravno na moj Instagram profil da napišete, odnosno u poruci, i to je sve u opisu videa, link u opisu videa, sve ćete naći tu, naravno klasično tri pitanja, tri odgovora minimum i link za lične konsultacije je također u opisu videa. I šta bih još rekla, pa ne bih ništa rekla, nego bih nastavila odmah sa tumačenjem, jer opet tumačenje najviše volim, najviše od svih situacija koje nas u ovoj nedelji intrigiraju je da li ostati na mestu u kome jesmo, sa situacijom u kojoj jesmo, ili negde započeti nešto novo, imati hrabrosti, imati petlje žargonski, ući u neke nove situacije. Prekinuti neki moment kada se negde osjećamo sigurno, zaštićeno, a znamo da dolazi jedan novi ciklus i sigurni smo da nam donosi nova iskustva, nova izazove, i izaći iz te zone komfora, kako svi vole da kažu, a ja volim kažem izaći iz te udobne fotelje i negde prošetati se i vidjeti šta to ima novo u okruženju i šta novo može da nam donese u naš život. Taj 22. je ovde predstavljen meni ovim srcem, to je pod vladavinom jedne osmice. Osmice je uvijek jedno brzo delovanje, brza reakcija, brza akcija. To je utorak i to je Mars na kraju krajeva. Znači opet taj neki dupli Mars. Ovo je ta osmica koju ja vidim, odnosno predstavljena ovim srcem. Znači srčano reagujemo na sve promjene, srčana čakra nam radi, možda ćemo trenirati. Ne zaboravimo onaj video iz prošli video gdje ja već najavljujem da ćemo preduzeti neke korake u vezi našeg izgleda, u vezi našeg opšteg stanja zdravlja, u vezi našeg načina i ritma života u kojem idemo. Jer ovo je karta koja meni označava na ritam, na sklad, na sigurnost, na poklon, na protekciju, na poklone, na ljubav, na ljubavni život koji je sada pred ispitivanjem. I nisam bacila kockice, nisam zaboravila, ali to ću da uradim sada. I šta ja vidim? 6 i 6. Dve šestice su izašle i ovo je 6. Znači, negde će dominirati možda odnosi, naravno dominiraju u oktobru mesecu, celom oktobru mesecu, koliko god da se on provlačio, i mislimo da smo negde sve završili u jednom ciklusu. Oktobar mesec jeste i kraj i početak ciklusa. Ja volim uvek da kažem da je to meni početak, ali taj početak moramo lepo izbalansirati i uskladiti odnose, jer meni ove dve šestice uvek govore o nekom balansu, o nekom uspostavljanju, o nekoj duplosti, u nekoj situaciji imate dva aršina, dve suprotstavljene snage koje su iste jačine, i kako vi to izbalansirate
izvagati, a da ostanete dobri sa svima. Ova je karta srca, ova je karta ljubavi, ova je karta emocije, pa da ćemo mi možda negde pod uticaj drugih i negde ćemo emotivno reagovati na situacije koje se dešavaju oko nas u tom prvom danu, odnosno tog 22. koji je izuzetno jak, energetski jak dan. Taj dan je pod dejstvom upravo te osmice, gde je negde sad... To jeste početak jednog ciklusa. Ta osmica utorak daje negde da moramo brzo da reagujemo. Međutim, broj 22 mi uvijek sugeriše na određenu sporost, na određene energetske padove koje možemo imati i negde neku sumnju. Ja uvek kažem da taj sam početak ciklusa je nekako uvek podeljen tako da nam i nameće tempo kojim ćemo mi ići. Ova je karta srčane čakre, ova je karta možda, ovo su pozitivne dešavanje, ovo je karta ljubavi, ovo je karta zaljubljenosti, ovo je karta koja označava ljubav je gde, ovo je karta zvezde, ovo je karta takođe pozitivna karta, ovo je karta verovati u ljubav, verovati u budućnost, verovati i zvezde, sama karta zvezda najavljuje budući događaj. Znači, ova je karta koja meni ukazuje na buduće događaje koje su već u utorak, a to mi ukazuje opet ljubav, ukazuje mi ne samo ljubav, da to može da bude ljubav prema nekoj osobi. Ovo je ljubav prema i dužnost, ove karte i dužnosti. Moram da kažem da je ova karta srca uvijek i karta dužnosti prema onima koje mi volimo. Ovo je karta i velikih očekivanja i pozitivnih očekivanja koje su nama u najavi. Ovo je karta najava zime, najava hladnog perioda, najavu ne samo da je to hladnoće kao hladnoće, nego najavu da se u našem ljubavnom životu i emotivnom životu uopšte, vi možete ovo prevesti na vaše financije, ovo tumačenje, da dolazi do jednih promjena koje su od velikog značaja za budućnost, za vašu porodicu, ne samo za vas lično, ovo je kompletno i da će to biti nekako, da ćete se oslanjati negde, ova je karta srca, ova je karta oslonac je negde na emociji. Veliku ulogu igraju emocije. Ne zaboravimo, ipak je taj osmica, odnosno planeta Mars, daje emociju. Jer neko se ljuti, neko ljutnje emocija. Mars je jedna seksualna energija, jak energetski naboj, potreba da zadovoljimo glad za nečim. Mars je nagon, Mars je negde, upravo ova srčana čakra, otvorena srčana čakra, bit ćemo otvoreni za nove uticaje, za nove situacije, za nove ljude, otvara nam se na neki način nebo, ovo bi doslovno bilo podrška univerzuma neba da se neke stvari u životu nekako slože. Ne zaboravimo ove dve šestice. Ove dve šestice uvijek ukazuju završen ciklus, idemo dalje. Otvaramo jedno novo poglavlje, novi ciklus pod novim pravilima, ali ne zaboravljamo ni korene, ni ono što smo ranije uradili u životu, ni onu staru slavu, ni one stare zasluge. Ova je karta srca, ova je karta novog tempa koji mi zadajemo, novog ritma života. Jeste jedan novi ritam jer već polako prelazimo sa vaga na škorpije. Ovo je kraj meseca, ulazimo polako sa ovom prognozom i pripremamo se mi za taj novembar. Novembar je uvek negde pojava malo više hladnoće, ukazivanje na hladnoće. Ovo je karta biti u kući i maštariti. Ovo je karta biti sa nekim koga volite. Planirati nešto što je bitno za vašu budućnost, planirati neki događaj, planirati neki susret, neki sastanak. Ova je karta iznenadnih ljubavnih dešavanja koje su pozitivne, ali koje su toliko turbulentne da vi možda pogledate kao da niste očekivali, kao da mogu da budu iz vedra neba. Jer ova je karta, ova karta zvezde ovde, je karta kojom vlada Neptun. A Neptun je nedokučivost. Ova je karta i pod vladavinom broja 7 i koja ukazuje na Uran, na neka nagla dešavanja. I vrlo moguće da ćemo u ovom ostatku meseca praviti rezove. Rezove u našem životu. Rezove, ali nećemo mi te rezove tek tako da napravimo. Mi smo njih kroz situacije unazad, kod one mojih nedeljne prognoze, ne zaboravite moje mesečne prognoze koje redovno objavljujem. Tarot, ljubavna prognoza, prognoza
u dva dela za sve znake i za podznake. Nemojte to da zaboravite. Svaka prognoza ima uticaj. Znate, možda u ovom periodu ova karta meni ukazuje vratiti se nešto nazad. Dobro, možete pogledati neku prognozu nazad da vidite da je ono što sam ja pričala nazad koliko, ne znam koliko, nije ni bitno. Vi znaćete vi po osjećaju. Prepuštam vašem osjećaju da vi to uradite. Možda će se to sad obistiniti. Možda ćete reći da, da, to je to. Tu je bila najava negde. Ovaj 22. mi uvek ukazuje da jedan nagli početak i oslonac pre svega na emocije, na ljubav, na bližnje i u nadu na pozitivan ishod događaja, šta god i gde god daste i koje god daste situacije. Ovo je karta i kontakata sa strancima, sa novim ljudima i novim situacijama. Ove dve šestice mi ukazuju na odvoumljenje, ali sigurno završen ciklus, tako je kako je, nemamo šta da se kolebamo, jednostavno neke odluke su već donete ili nam predstoje da se donesu, odnosno da budu na rednom, da budu pod rednim brojem za rešavanje i da dođu na red da se razreše situacije, da se razreše. Ovo je karta i konfuznih emotivnih odnosa koje polako počinju da dobiju oblik, dobijaju oblik, da počinjete da saznajete o voljenoj osobi i na kraju krajeva odmah već prelazim na ovu drugu kartu 23. to je sreda. Da neke stvari dobijaju oblik u životu, u vašem životu i formu u vidu ove konkretne osobe, ove konkretno signifikator. Ali da bacim kockice, 4 i 1 su 5, ovo je već karta promjena, odnosno broj promjena. A karta je ova ovde. Karta koja meni označava, i pored ovog srca, da one naše želje postaju materializovane kroz ljubav, kroz osobu koju mi volimo. Da neke naše želje potajne možemo da ostvarimo preko partnera i preko ljubavne želje. Odnosno preko ljubavnih, kako bih ja rekla, veza. To može da bude i brak na kraju krajeva, to može da bude ljubavna veza, to može da bude afera neka. U čemu god da ste na kraju krajeva, nije moj da sudim niti da govorim o tome. Sve je za ljude i sve je dozvoljeno. Ako je tako, tako mora na kraju krajeva i da bude. I sve je pod, pogledajte ovom kartom, sve pod zvezdama i u zvezdama zapisano. Tako da ja mogu samo da tumačim. Ova je karta, osloniti se na partnera i dobiti nešto preko ljubavne veze, dobiti nešto preko... Znate, nije to samo dobiti, ne mislim na taj materijalan aspekt nečega, nego ja mislim i na emotivno. Možda ćete biti u situaciji da uđete u neku emotivnu vezu, a ne da niste očekivali. Ne da je ovo, pogledajte, nešto čemu ste dugo sanjali, zvezde, počinje sad vama da se ostvaruje. To može da bude i poslovni projekat. Ne zaboravite da moje tumačenja uvek mogu da se tumače stostrano, znači i da se odnose i na posao, i na ljubav, i na decu, i na šta god, u čemu god da ste. I ova je karta muške figure, ova je konkretno planeta Mars, ova je pozitivna karta. Ovde isto Mars do izražaja dolazi, a ovo je karta koja je pod dejstvom broja 9, a ovo je ta devetka. U stvari vidim je i ovde, pogledajte, oslonac na nekoga. Pojavit će nam se ljudi iz prošlosti koji su nam nešto obećali. Ove karte i obećanja. Nemojte da zaboravite da je ova karta i obećanja. Ova je karta nešto što niste verovali da će neko hteti da ispuni ili će želiti da ispuni. E sada, šta ja vidim dalje? Pored ove karte, ove muške figure ovde, u tu sredu, i pored ove kockica 415, već mi ukazuju na pokret. Ova karta, vidite, ovo je muškarac, ovo je medved, ovo je pozitivna figura, jednostavno ovu figuru tumačim poprilično. Ovo je karta pomoći. Ja, pomoć je na putu, pomoć dolazi u kojoj god da ste sada situaciji trenutno. Pogledajte, pomoć može doći kroz ljubavnu vezu, kroz nekoga koji je emotivno vezan za vas, kroz porodičnu vezu. Pogledajte, ovo srce ne znači samo ljubav, strast, emociju, aferu. Može da znači i neko ko vam je iz porodice, neko ko želi da vas zaštiti, neko ko želi da vam pruži neku vrstu podrške, neku vrstu, ovo je karta podrške.
Ovo je karta koja ima dugotrajan karakter, ovo je karta koja je pod dejstvom Marsa, obe su karte pod dejstvom Marsa, energije. Pogledajte koliko te vatre ima u samom otvaranju na kraju ovog meseca, na kraju ovog meseca oktobra. Ovo je već taj 23. 23. je uvek neka promenljiva raspoloženja. Ovo je karta, na kraju krajeva, karta i pomoći. Ovo je karta veštine. Ovo je karta, kako da vam kažem, ovo je karta i negde nekih novih, kada ćete biti negde testirani, ispitivani i ovde negde aspekt dobrog prolaska kroz emociju, kroz iskrenost. Emocija, emocija, ovo je karta iskrenosti. Ova zvezde. A to nisu samo karte i intuicije, nije to samo karta zamišljanja, to nije karta meditacije, to nije samo karta inspiracije, to nije samo karta maštanja u nedogled i nemati akciju. Ovo je karta akcije, ovo je karta akcije i ovo je karta konkretno zauzimanja stava na duže staze. Negde vas neko stavlja pod neku vrstu zaštite, negde gde vam neko nešto nudi. Ovo je konkretno karta koja može meni da ukaže na poslovnu ponudu. Može da vam ukaže i na poslovnu ponudu nekome bliskom vama. I vi dajete savjet i ocenu i procenu da li je to dobro. Neko vas pita, pogledajte, pita vas za pomoć, da mu pomognete u odluci. A ova je karta vas doživljava dovoljno jakim, sposobnim, sigurnim, kogod da ste ona, on, da odluku donesete, da date pravi savet. Pogledajte, ovo je neko vaše iskustvo iz prošlosti koje može biti turbulentno kako god da ste prošli i padove i razne uspehe, ali i naravno posle uspeha neminovan neki ili stagnacija ili pad ili jedna vrsta hibernacije, jedna vrsta izolacije, jedna vrsta mira. E sad iz tog mira upravo izlazimo u ovom kraju meseca oktobra, jer smo nekako u ovom oktobru, pogledajte, ova karta emocije, podelili se na dve strane. Upravo one dve kockice 6 i 6 su mi ukazale na tu podelu gde naši odnosi idu, u kom pravcu tu marsovsku energiju, Mars ovde, pa Mars ovde, pa Mars ovde, da usmerimo. A gde možemo to da usmerimo? Možemo da usmerimo negde ako nam nešto ne ide, da li to naš možda privatni život, emotivni. Da li je to možda naš neki problem koji imamo sa porodicom? Da mi to malo ostavimo. Pogledajte ovaj medveđ što označava. Ne označava vam samo akciju. Iako jeste akcija. Ali mi označava i određenu vrstu pasivnosti. Ako nam nešto ne ide od ruke, ako vidimo da negde nešto baguje, da nešto stoji, da nešto ima neku prepreku, da nešto ne ide u tempu kakvo mi očekujemo, ovo je karta stani i sačekaj. Ovo je karta inertnosti, sporosti. Sporosti u rešavanju, pored tog Marsa koji je brz, koji je nagao, ali je Mars u ovom položaju kao Mars u Jarcu stabilan. Ma ne možete mu ništa. Gazi, ruši. Ruši sve pred sobom. Mars koji je toliko, kako bih ja rekla, tiha voda breg roni. Možda je odmah u ovoj poslednjoj nedelji meseca oktobra da mi saznajemo za naše kapacitete, pogledajte veštine, ove karte veštine, ove karte sticanja određene veštine znanja i ove karte sertifikacije našeg znanja, da davanja nekih dozvola, legitimiteta, prava na licenci, da se to lepo, pametno, mudro iskoristi. Da ne morate trčati pred rudu. Da ne morate trčati da budete prvi. Mnogo bolje polako, da pogledate ovaj mesec ovde kako ide polako. On lepo polako ide, ne žuri nigde, malo je trom, usporen. Svi mu kažu trom si, spor si. A on tako jak, čvrst, ništa mu ne može. Nikomu ništa ne može, svi mu se sklanjaju sa puta. A on nikoga ne napada. Pogledajte kako je miran ovde. Ovo je karta dugoročnog karaktera. Sve ovo što je početak brze akcije, donesene odluke, sve je negde izvagano, postavljeno na skali.
na skali 2 i 2 su 4 tas na vagi koje mora da ne sme ni jedan da prevagne, ono dva broja 6 i 6 u istoj ravni su. Pogledajte da trasiramo negde naš budući period i pri tome ćemo imati pomoć koga? Neko ko je autoritet, neko ko je bitan, ko je stabilan, ko je jak, ko je moćan, ko je zaštita, ko je protekcija, ko nam daje dozvolu, ko nam daje pravo, ko nam daje ovo sunce ovde, odmah prelazim na kartu. Nagon za životom, za samoodržanjem, za uspehom, za protekcijom. Ova je karta jega, izuzetno jak, ego. Da bacim kockice. 6, 7, 8. Pogledajte. 6 i 2, 8. E vidite, ta osmica uopšte nije u stvari ta osmica koja je tako gruba. Kad kažem 8, mislim uvek na Mars i na Pluton. Ipak ta osmica, moram da gledamo čega se sastoji. To je šestica Venera i mesec. To. Tiha voda Bregor, oni upravo to. A pogledajte u stvari da se ove kockice slažu sa ovim ovde suncem. Sunce u taj četvrtak, to je slučajno je recimo pod tim brojem 1. I ovo je sunce broj 1, oznaka je broj 1, a ovo je 6 i 2. Opet ta vrcava energija Marsa, sunca, daje nam da, znate što nam još daje? Da neke stvari malo mi drugačije pogledamo. Pogledajte i vidimo u stvari. Da pogledamo malo iz drugačijeg ugla. Pogledajte, ovo je zanesenost. Ovo može vodi zanesenost. Ovo je karta opuštanja, ovo je karta prepuštanja osjećanjima, ovo je karta stabilizacije, ovo je karta praktičnog delovanja, ovo je karta praktičnih situacija u kojima je nešto iskoristiti praktično. Ova karta ovde meni ukazuje videti jasno šta i ko je ispred nas. Znati jasno šta vi hoćete, da se kristališu odnosi kod vas. Eto, to vidim u stvari. Možda taj 24. i četvrtak se kristališu jednostavno, da ovaj utorak, sve četvrtak, da se kristališu odnosi, jer ovaj 8, 6 i 2 ne mora uopšte ništa da bude agresivno. Pogledajte, početne karte su bile mir, smirenost, biti u miru sami sa sobom. A kad kažem miru sami sa sobom, doneti već neke odluke, ali sami u sebi. Ne morate da ih jasno i glasno izgovarate. Ova je karta, imat ćete pomoći na putu. Ova je karta sunca, ova je karta znati šta želite. Sad ćete u stvari u ovom suncu i u ovom kraju meseca oktobra, gde sunce ima sve manje. A to je u stvari negde simbol da ćemo jasnije videti onaj period kada smo bili pod suncem možda, kada smo bili zaslepljeni suncem, kada smo bili zaslepljeni, pogledajte ove zvezde, imaginacija neka, intuicija, mašta, sanjarenje, daydreaming ili već šta god. Pogledajte ovo sunce što meni pokazuje. Da mi sada već negde smo čisti sami pred sobom, doneli smo neke odluke koje su vezane. Pogledajte, ovo može da bude naša porodica, naš biznis, naša deca, naše, nešto naše, negde. Ovo je karta ega. Ovo je karta ego igra glavnu ulogu. Ja sam za to da je ego dobar. Jer nas ego spašava od bruke. Znači, nije samo ego loš. Sve što je preterano je loše, naravno. Ali ego je negde tu kao alarm. Ego je tu kao jedna vrsta upozorenja. Ovo je konkretno da je možda ego čoveka sprečava da vam se približi. Vaš ego negde vas sprečava da se približite nekome. Ali ovo je karta upozorenja, ovo je odlična karta. Jer ovo je karta osmice, pa moraš malo da se pomeriš, da se malo neka situacija pogura. A to zavisi od tebe. Evo ga ego, ja o egu. Šta je ovo? Ovo je planina. Vidite, ovo je karta i tvrdoglavosti. Ovo je karta tvrdoglavog, da pomerim da vidite bolje, da pogura malo kartice. Nećete mi zameriti sad na ovom čekanju, ali video onako traje dugo kod mene, tako da... Pogledajte. Ego. Ovo je planina. Vidite, naša otvorenost, očekivanje da neki događaj bude lep, da se neke stvari, ovaj karta
karta pomoći, karta negde stabilnosti, stagnacije, sporosti, iako je ta energija Marsa. Mars ne mora da znači da to mora da bude brzo. Može da bude sporo, stabilno, jasno, glasno. Ova je karta sunca, ova je karta planine. Da, sunce ima sve manje i manje. A ovo sunce u stvari pokazuje na prepreku, ova planina označava u doslovno značenje karte je prepreka. Ovo sunce obasjava, ja bih prevela to tako, ovo sunce obasjava prepreku koju mi imamo. Ovo sunce nam tačno ukazuje na prepreku. Prepreka je možda naš ego. Možda je prepreka naša, kako bih ja rekla, naša nesigurnost. Svi imamo nesigurnosti negde nesigurnost, a ta nesigurnost opet nije ni loša. Jer kako da kažem, kad ja vidim ovde, pa naravno da je svako nesiguran emotivno pred nekom promenom i pred nekom odlukom. Šta je tu nešto nenormalno? Ova je karta, možda će neke naše nesigurnosti izaći na videlo. A ja bih baš da ovu kartu sa ovim suncem upotrebim ovu našu nesigurnost i naš ego u našu korist. Jer ova je karta priznati, ova je karta priznati, odnosno javno eksponirano, objaviti, saznati se, otkriti se, doći do istine. Šta je naša slabost? Ja sam za to da u ovoj situaciji, pre neke situacije, mi priznamo sami osobi preko puta sebe, nego da dođe ta osoba sama do toga. Tako spašavamo našeg ovde. Opet moram da vodim računa o njemu. Jer smo svi malo egocentrični, niko nije savršen. Ova je karta prepreke. Može nas neko pokušati da našu reputaciju, naš status malo dovede u pitanje i da nam kaže recimo da li je poslovno, da li je emotivno, da li kako god. Da nam kaže, pa znaš, možda ti nemaš određene kvalifikacije, možda ti nešto ne znaš, možda ti nisi dovoljno dobar, možda ti nemaš dovoljno novca, možda ti nemaš nešto. A vi možete u vašu odbranu to da kažete, pa što, iako nemam, to ne znači da ne mogu da nadomestim to. Pogledajte gde vi to nadomestite, sunce. Vi kada nešto javno kažete je drugačije nego kada vas neko potkaže i otkrije. Ova je karta, reci što imaš, otvori se. Ova je karta, otvori se. Ovo je sunce, izvinite na drmosanju, ovo je planina. Ovo je konkretno nemati sigurnost u nešto. Skoro sam bila u jednoj situaciji gde sam gledala kako drugi loše procenjuju druge, nažalost. Evo tipičan primjer. Ovo je jedna osoba, a to se vama može desiti, ovo vidim iz tih karata, koja je moćna od pomoći, od, ne znam, od autoriteta, od imena, od slave, svašta je nešto. Pogledajte, ovo sunce govori o njemu, o njoj. Ovo ovde govori da ima emocije prema nekoj osobi. Ovo je karta da pokušava da nađe iz tog samozadovoljstva samim sobom. Pogledajte, ovo je ego kako vlada tom osobom i negde ona pokušava to da sakrije. Pogledajte ovaj meca koji ovako tumara i koji se malo pravi bleskast i ovaj, pogledajte ova karta ovde. Pogledajte kako ta osoba u stvari može lako da nađe manu nekoj drugoj osobi i da je onako zalepi kao etiketu. Ovo je karta etiketiranja. Pogledajte. Ovo je karta etiketiranja. I nemojte to da dozvolite. Nemojte da dozvolite da budete negde, da neke vaše slabosti neko ovde, pogledajte ovo, zloupotrebi. Jer ovo sunce jeste život, jeste prosperitet, uspeh, sve se lepo divno, ali sa ovom negativnom kartom ovde može da vam naglašava neke vaše osobine koje nisu dobre. Pa šta, imamo i svi. 6 i 2. Šest je ljubomora. To može da bude iz ljubomora, to može da bude iz zavisti, to može da bude iz najbolje namere, ali nije dobro naglasiti nekada. Nemojte da dozvolite u ovoj drugoj polovini, odnosno u ovoj pri kraju meseca, nemojte da dozvolite da padnete pod uticaj drugih. Ovo je konkretno pasti pod uticaj neke osobe. Pasti pod uticaj partnera, supruga, dečka, što god da vam je, devojke,
šta god. Ova muška karta ne znači muškarac, može da bude i ona. Prevedite je kako hoćete. Pasti pod uticaj nečim, nemojte dozvoliti to, jer vi imate, pogledajte ove kvalitete ovde. Kad vi imate ove karte ovde, pa šta vas briga, šta pogledajte, na što se neko, na koju sitnicu se neko hvata da bi vam našao neku greškicu. Nemojte da dozvolite da padnete pod uticaj drugih. Naročito pred kraj ovog meseca sve ste dobro radili, prošli ste gungulu i teškoće i razno razne probleme kojima ste bili izloženi u toku ovog meseca, i suočavanja i sukobljavanja i susrete neke nagle i nedovršene priče koje su ostaju još uvek nedovršene, pa ih mi dovršavamo evo i sada i naredni mesec ćemo da ih dovršavamo tek. Znači polako. Samo je ovo aspekt ove karta. Nemojte dozvoliti da vas procenjuje neko ko ima samo malu moć. Možda ima moć odluke u jednom segmentu vašeg života, ali nema moć nad vašim životom. To ne filozofiram, ali razumeli ste me, trojka. Nemojte dozvoliti da vam neko kaže da ne znate, da niste kompetentni, da niste sposobni, da nije to za vas, da to nije dobro, da ste vi tu slabi, da nemate tu kapacitete, da imate neke mane. Nemojte to dozvoliti. Ljubav, emocija, posao, deca, kogod da je, nema niko pravo na to. Pogledajte gde nema pravo. Prvo je ovo sunce. Da je ova karta bila preko ove, ja bih rekla, pa znate šta, da se mi malo preispitamo. Ali kad je ovo sunce ovako tu, nema tu brige. Da vidimo koja je sledeća karta. 22. 23. 24. 25. Ovo je pod dejstvom broja 2. Da sam ja bacila kockice? Nisam. Ako jesam ili ako nisam, sve jedno, bacam ih ponovo. To je jedna petica. Ponovo ih bacam. Tako se je zapričam pa onda. A to tako treba. Vidite, sada. To tako treba. Petak, broj 2, nagle pokrete. Pogledajte karte, negativna karta. Izašla je karta, ova je karta sada, a ova je karta nemati čekati. Nemati čekati, vidite. U stvari kako se neke istine otkrivaju. Pogledajte. Ovo sunce i ovaj kovčeg. Promena života, promena ciklusa, prelazak na novi ciklus, koji je novi ciklus. I znate, neće se to baš dopasti svima. Pogledajte, ova karta sada. Ukazuje mi sada, to je tako kako. Ovo je broj 5. Broj 5 je broj pokreta, kretanja. 5 ne pita vas da li vi želite. Ovo je 5 je pokret, 5 je preseljenje, 5 je iseljenje, 5 je novi kontakt, nova komunikacija sa nekim. Ova je karta, vidite, ova je karta i tajni, ova je karta naglih karmičkih događaja. Naročito je to karmički događaj kada je pored sunca. Znate, ova je karta o tranziciji odlaska nekoga iz vašeg života. Odlaska, što ne znači da nikoga drugoga neće biti u vašem životu i da nekih promjena neće biti u vašem životu, odnosno da novih neće biti, jer ova karta, pogledajte ovog početka ovde, ovog muškarca ovde koji je stabilan, ovog ovde, na izgled ove prepreke, na izgled, možda znate neki stari uticaj nekih ljudi iz prošlosti nas sprečava da mi neke događaje rešimo. Pogledajte koje događaje iz prošlosti. Ovaj kovčeg ovde označava i prošlost, označava i tajne, označava i naše demone, mislim strahove, ne mislim doslovno. Može da znači i našu nerešenu papirologiju, našu nerešenu poslovnu situaciju, naše nerešene odnose sa partnerom, jer ova je karta partnerstva, ova je karta ljubavi. Možda živite u nekoj vezi, braku, zajednici koja je sve u redu najzad. Onako, sve nekako po PS-u, ali nešto nije po PS-u, jer vi osetite da se nešto dešava, da se nešto krije od vas, da se nešto sakriva od vas. Pogledajte, ova je karta da mi negde na kraju ovog meseca, odnosno pre kraja ove nedelje, mi saznajemo nečije tajne. I to je onako, ova je karta, da budem iskrena, ne da mi to želimo, uopšte mi to ne želimo. Ova je karta sada. Ja ću je staviti ispod da me ne smeta, jer mi ona ne govori ništa sem vreme. Ne govori ona meni ništa posebno. Ali mi sada govori ova karta. Pogledajte. Saznati tajne o nekome.
Saznati možda da neko vodi neki dvostruki život. Saznati za neku aferu, ne mislim na aferu na ljubavnom, može to da bude 1001 priča. Saznati o nekome kakav on jeste. Saznati koliko vas neko voli, koliko vas neko želi prisutnim u vašem životu, koliko je nekome možda ova karta teška, ova je karta patnija, ova je karta bola, ova je karta... Da saznate nekom i da date nekome priliku da se iskupi možda. I znate šta, ova je karta takođe karta koja meni ukazuje dozvolite da oprostite nekome. Oprostite nekome nešto. Pustite tu prošlost. Gde vidimo ovoj karti ovde? Ovo neka bude i prošlost, neka bude i emocije, i trauma, i bol, i sakrivanje. Pogledajte, ako realno sagledam karte ovako, pustite da nešto ispliva iz prošlosti i oprostite. Jer ispod je karta yes, a to znači sada, now. To znači sada. Pustite da nešto iz prošlosti izađe, pustite da neka osoba ode, otpustite. Otpustite bol, isplačite se. Izdogovarajte se sami sa sobom. Pitajte sebe šta želite negde, nešto u životu. Ali, kako bih rekla, ovo je negde neki razgovor vas sa vama samima. Usaglasite se vi sami sa sobom. Jer pogledajte, ove kockice meni ukazuju uticaj, veliki uticaj ljudi oko vas. Možda su to deca, možda je to porodica, možda su to prijatelji. Nekako nailazite, pogledajte ovde na blokadu. Kao ovo sunce, pa odjednom zagrobni život, znate, odjednom taj, moram da pravim tako grubu podelu, nadgrobni i zagrobni. Znate, dolazi do jednog kontrasta kod vas, da se vi suočavate možda sa nekim vašim demonima, možda su to vaše slabosti, već sam napomenula, nemojte dozvoliti da neko naglašava vaše slabosti. Ovo je karta da vas možda neko analizira i zna vaše duboke tajne, vaše sumnje, vaše nedomice. Ovo je karta i znate šta, da vas neko, ovo je karta da vas neko vrlo površno prihvati i shvati. Ako vas je površno prihvati i shvati, to je njegov problem, odnosno njen. To znači da je tamo njemu ili njoj mesto. To znači da ga ostavite tamo da jeste, jer mu je tamo i mesto gde jeste. Ali to ne znači da je sa vama nešto nije u redu. Ovo su karte na kraju krajeva vaših sumnji kakav će biti ishod. Kažem, bit će dobar ishod, u startu vam kažem da će biti dobar ishod, dajte da vidimo šta će biti sa ostalim kartama. Ali u startu već najavljujem dobar ishod. Zašto? Zato što ste karmička dešavanja polako prešli. Odluke su se same ređile, a da vi to, da ste prolazili testove i te kako ste vi testirani bili od samog početka oktobra, ako se sećate onih mojih najava kakav je oktobar mesec, wow. Puno dešavanja. Ovo je 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 26. Ovo je pod dejstvom trojke. Malo da bacim. Trojku sam je otvorila. Ali jedinica mi je, vidite, jedinica mi je pala na sunce, nevjerojatno. Utorak, sreda, četvrtak, petak, subota. Subota. Da vidimo šta će to da bude u subota. Wow. Ovo je karta šta? Ovo je karta ptice. Jedan, ovo je karta uranska oglašavanja, ovo je karta. Malo da ih ovako stavim blizu da možete da ih vidite. Izašao je broj 3, dobro, ovo je broj pomoći, broj asistencije, broj vere, broj nade, broj prosperiteta, broj uspeha, broj nagrade, broj snalažljivosti, broj svačega nečega, ali ja u tu subotu vidim i da je ona već pod vladavinom broja 3 i nije bez veze izašao ovaj broj 3, ali vidim i tu jako naglašenu jedinicu, jako naglašenu, pogledajte, ovo je karta ptica, ovo je karta razgovor, ovo je karta sumnjičavosti, ovo je karta nervoza, ovo je karta nervoze i tenzije koje vam unosi neko drugi. Ovo je karta događaja i nekih tenzičnih situacija kroz druge ljude. Kroz ljude koji možda nemaju pravo da vam nešto predikuju i drže vam predavanja. Gde ja vidim da vam drže predavanje, vidim ovoj karti krsta ovde koja je negativna karta, doduše važi negde do 2-3 nedelje i ovo je karta koja meni označava vaše raspoloženje. Pogledajte, neko vaše raspoloženje dovodi ovde pod
i vaš status može da dovede pod neku sumnju. Ovo je karta da isplivava nešto iz prošlosti. Ovo je karta i tranzicije da vas neko ne prihvata ovakve nove kakve jeste. Stavit ću karta ovako, da vidite. Ovo je karta početak, ovo je karta isplivavanja istina, ovo je karta tračeva, neko vas i nervoze, neko unosi neku komunikaciju negativnu, neko vam govori nije to tako, možda bi ti trebao ili trebala to da uradiš nešto pod drugim uslovima, na drugi način. Da, ovo je karta komunikacije, ovo je karta informacija, ovo je karta pogrešno adresiranih mailova, pogrešno adresiranih SMS-ova, pogrešno, ovo je karta. Nemojte dozvoliti da užurbano radite neke stvari, jer sve što radite užurbano, ovaj krst je opomena. Ovaj krst meni ukazuje, nije dobro. Već ste otkrili gde ste i na kom ste nivou. Gde ste stigli u određenom poslu, gde ste stigli na određenom zadatku, gde ste stigli u vašem emotivnom odnosu. Ovo je karta samo, nemojte da delite to unapred sa svima. Ovo je karta krsta. Čekajte na neki događaj, čekajte na neku prekretnicu, čekajte na neku situaciju koja, sama ta subota jeste negde pod dejstvom tog krsta, odnosno to je dan koji je takav kakav jeste i meni uvek subota nosi određenu težinu. Nedelja mi je oslobađanje, ali subota jeste težina. I pogledajte, pod dejstvom drugih vi možete da donesete neko pogled i da se malo loše energetski osjećate. Da vam neko unese neku tenziju, žurbu, odjednom da vi nešto morate da završite. Čekajte, stanite, ništa nije to odjednom. Subota daje da se vi dajete malo više drugima. Valjda je želja da napunite baterije, da se odjednom oslobodite. Pogledajte ova karta, ova ovde, oslobođenja. Sada, iz te brzine, pogledajte, iz ove brzine, sada, greška. Nema potrebe. Sačekajte da energija splasne. Moram tako da kažem plastično. Da se tenzije spuste. Da se komunikacija ljudi sa vama i vas sa drugima da bude mirnija. Nemojte ulaziti u konflikt, nemojte ulaziti u raspravu, nemojte ulaziti u sukob. Ne objašnjavajte zašto ste ovakvi ili ovakvi. I zašto ste se nešto promenili, šta je to vas nešto promenili, zašto ste vi nekome nešto oprostili i zašto ste vi nekome dopustili i zašto ste vi nekog pustili u vaš život. Jer vas neće razumjeti ko bliski. Jer kada vas neće razumjeti, nemojte ni da objašnjavate. Niste dužni to nikome da objašnjavate. Evo idemo ovako. Idemo odmah sada na sledeću kartu. To je da vidimo ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 27. nedelja. Preračunavam se moram. Moram jer se tako zagubim u pričanju. 3, 3 su 6. Odlično. Dve trojke, volim dve trojke. E vidite, ne raspravljajte se. Ne objašnjavajte kome. Bliskim. Krst. Neće vas razumeti. Gde su tu bliski? Evo ih ovdje. Evo ih ovdje u nedelju. Bliski da ne mogu bliski biti. I to je ova broj četvorka. Ovo je kao da se neko plaši da ćete vi napustiti neko. Kao da je svet pod nekim pritiskom, da strahom da vi nekoga nešto ne ostavite, da vi nekoga ne napustite, da vi pogledate u stvari napuštanje vama sledi. Ali čega? Napuštanje, situacije, pogledajte ovo, mirovanje. Već je odluka tu gde jeste. A ovaj pogledajte, pokušaj neko da vas nagovori. Da vas neko nagovori da ostanete, da je to nešto dobro za vas. Gde ja vidim nagovaranje, vidim i ove dve trojke. Utice drugi na vas, vidim i ovoj trojci ovde. Ova je karta koja ima jedan kratkoročan karakter. Možda ovo traje jednu nedelju, možda onu prošlu nedelju. Ovo je prošla prognoza ili pretprošla. Sad se dvomim. Možda je pretprošla prognoza, ne prošla nego pretprošla. To je neko nagovaranje da vi ostanete u stanju. Pogledajte, vas voli neko da drži u stanju. Pogledajte, ovo je status quo. Ovo je status i malo mučenja. Ovo je status žrtve. Ovo je status patnje. Da vi budete u jednom statusu čekanja. Zašto?
vi svakako ćete odlepršati iz ove situacije u kojoj jeste. Gde ja to vidim? Na pršanje vidim u ovoj neutralnoj karti. Ovde vidim kartu stabilnosti. Možete vi da dobijete savjet od vaših ukućana. I vi ćete njega dobiti. Vi ćete čak dobiti možda i raspravu ukućena o vama šta bi bilo najpametnije za vas. Ali to svako vidi, moram da priznam, iz nečije perspektive. Ovo je, vi računate na podršku, ovo je karta neutralna, ovo je karta Merkur, ovo je karta informacije, ovo je karta vesti, ovo je karta informacije, ovo je karta odlaska, ovo je karta tranzicije. Pa nije više ništa isto u vašoj kući, u vašim odnosima, umeđu bliskim, što nije ništa isto. I to što ste vi saznali, to što vi imate dobru volju, pogledajte, to što ste vi negde shvatili gde jeste i da se dajete emotivno i da puštate i da dozvoljavate i da opraštate, pa to ne znači da neko treba da upravlja vašim životom. Pogledajte ove karte upravljanja i dominiranja. Dominiraju stvari iz kuće vezane za vas. Ovo je možda da se vašoj deci ne sviđa nešto što vi odlučujete, znate. Ako ih pita. Deca su deca. Deca ne mogu imati, deca mogu biti pametna, divna, lepa, dobra, ali mogu da budu deca vrlo sebična, mogu da budu nervozna, mogu da budu zahtevna. Ovo je karta konkretno učenja, ovo je karta edukacije, ovo je karta konkretna promjena. Promjena u svakom pogledu kod vas. I pogledajte, ovo je neko ko vama sada drži lekciju, kao drži lekciju da vi trebate da nešto služite. Konkretno ovaj krst označava služenje. Označava stagniranje. Označava da vas bole leđa od problema koji nosite za druge. E pa sad oktobar mesec dolazi do promjena, dolazi do ratosiljanja, dolazi do suočavanja sa ljudima koji su možda iz prošlosti, kojima ste možda bili vezani, ponovo obnavljanje nekih kontakata, nekome se to neće dopasti. Nekome ko je blizak vama. To može da vam bude i prijatelj, neko ko vam ulazi u kuću, neko ko vam donosi neke vesti. To može da bude informacija o nekom vašem statusu. Kao da ćete biti onako pod budnim okom svih drugih i da će se svi pitati o vašem statusu sem vas samih. Interesantno. Stvarno interesantno, nećete to dozvoliti jer ja vidim ovde. Dobro, pitaćete vi, bit ćete vi negde od saradnje, ali to ne znači da ćete vi prihvatiti situaciju kakva jeste. Novi početak ide. Novi početak 6 i 3, 9. I kraj ciklusa. Moram malo da popijem vode. Šta vidim ovde? Ovo je ponedeljak. Ovo je već broj 5. A izašao je broj 9 u kockicama. Neptun, šta je ovo Neptun? Neptun je nejasnoća, vidite, ta nejasnoća mi se pokazuje sve vreme kroz informaciju. Nekako pokušava malo da vam unese malo negativnih, ne bih rekla emocija, nego da vam malo uskrati neke informacije. Da, devetka, petica je vladar, ponedeljak je dan kada je nejasna situacija, pa dobro. Ovo je karta koja značava jednu nedelju, jedan mali period neslaganja. To je ovaj kraj nedelje koji meni ukazuje da morate nešto raspraviti. Gde? U kući. S kim? Sa vašim bližnjima. Znate? Znači, to mora da bude neki možda i okršaj, verbalni okršaj. Zašto da ne? Zašto ne reći istinu? Jer pogledajte, ovaj Neptun ovde, ovaj oblak ovde, označava nejasno. Dogod ćutite, pogledajte, ova karta nije ćutanje, ova je karta agresije. Ali agresije prema vama rečima, od vas očekuje nešto da vi uradite što vama ne odgovara. Ne odgovara uopšte vama. Neko se oslanje na vašu emociju, na vašu dobru volju i na vaš oprost, u redu oprostili ste. Ova je karta kao da nemaju uopšte, kao da se vi suočavate sada koliko vas neko ne poznaje, pa ste vi toliko razočarani, toliko ste nešto šokirani. To može da bude i vaš poslodavac. To može da bude loša procena negde vas.
i da vas to negde uznemiri i uzdrma. Pet je i nervoza i stres i strepnja i strah i bespotrebna briga za bespotrebna briga, ali ja stvarno vidim da je bespotrebna briga zato što je ova karta po sebi da se mora nešto raspraviti, da mora doći do ovaj karta diskusije. Nemojte dozvoliti da ovaj Neptun, ovi oblaci budu nadvijeni, nego da bude diskusija. Sve što je pod oblakom, sve što je u oblaku, sve što je pod mist, pod onom izmaglicom, pod umagli, sve što je nejasno, pogledajte, se razjašnjava. Pa makar vi ušli u diskusiju, ja mogu da kažem da je ova karta i karta konflikta, ali tihog. Ovo je karta i neslaganja, ovo je karta reći ne, pogledajte. I reći je dosta je bilo. Dosta je bilo, sad je dosta je bilo vreme da uđemo u jedan novi ciklus. I ovo je karta obračuna, karta finansijskih transakcija, karta promjena u finansijskom stanju. Karta je, sad ćemo da sravnimo račune, da vidimo ko kome šta duguje i da li to stvarno tako kako jeste. Jer ovaj broj 9 mi ukazuje da nije tako kako je trebalo da bude. Ovo je karta lažnih obećanja, ovo je karta rasprave. E sad da vidimo gde smo finansijski, kako stojimo i u kom pravcu da naš odnos ide. Idemo dalje. Polako se bližimo kraju oktobra. Pet jedna su šest. Petica, evo vidite se petice, već tu potpis ugovora. Pogledajte, izašla jedna blanko karta i jedan papir. Vidite, tačno nam ovaj kraj meseca ukazuje ovu raspravu ovde, nejasnu situaciju, papir. Znači, možda su neki ugovori, pregovori, dogovori, nešto nije u redu. Ovo je negde već neki utorak. A da, utorak možda dobijemo neku situaciju malo čistiju i jasniju. Meni je pod brojem, ovo je neutralna karta koja značava pod brojem Merkura. Ovo je, odnosno, pod vladavinom Merkura, odnosno pod brojem šestice. Ovo je karta dominantne neke situacije iz prošlosti. Ova je karta raspraviti nešto što je stajalo iz prošlosti, što je dugo. Ova je karta na kraju krajeva dobijanje nekog statusa na poslu. Ova je karta dobre ponude. Ova je karta ako se ne osjećate dobro, uzmite bolovanje ili rešite neku papirologiju. Ova je karta upozoravanja da pazite kako komunicirate, da pazite šta puštate, šta kao informaciju, šta postujete, šta izjavljujete, šta ide pisanim putem, šta god daje pisanim putem. Ova je karta, nemojte da dozvolite da vas emocije uguše, odnosno da neko igra na vašu kartu slabosti. Već sam vas na samom početku upozorila, nemojte da dozvolite da neko iskoristi vašu slabost i vaše mane i vaše vrline i vaše osobine, nego vrlo mudro raspravite, pogledajte ovo, raspravite ono što imate. Raspravite, jer jednostavno tako mora da se desi. Jer ovde je broj 5, možda karta konflikta, komunikacija, ovo je karta 1, dobiti informaciju, ovo je karta broj 1, ovo je karta dobiti informaciju kako, pisanim putem. Sve što bude trebalo da se dobija i što je bitno za vas je telefonom, pisanim putem, komunikacijom, jedan na jedan. Znači nema rekla kazala, nema ovde, kao ovo nejasnih situacija. Ovo je karta, ako ne rešite, 2 i 2 su 4. Ako ne rešite sa konflikt, odnosno neki konflikt, nešto što je sporno kod vas, to morate rešiti pismenim putem. Svakako vama stoji rešavanje te situacije. Pogledajte, ispod je karta sunce. Pogledajte, ovo je karta pisma. Ova karta meni ukazuje da ćete dobiti informaciju putem pisma, da će se sve istine nekako otkriti. Šta bih ja dalje, sreda? Nadam se da se nisam zagubila u ovim kartama, nisam. Jer idem jednu za drugom, a vi me pratite. Iako sam rekla pogrešnim dan, nećete mi zameriti, 6, 7, 8, osmica, već je rešavanje. Ovo je karta saznavanje tajni, ovo je karta tajni, ovo je neutralna karta. Ovo je opet karta Neptuna, vidite, ovo je karta opet reputacija, ovo je karta učenja. Ovo je karta potrebno, ovo je nešto dodatno za dokaz. Potrebno vam je neka dodatna informacija. Ovo je karta obratiti se nekome za pomoć. Ovo je karta obratiti se nekom ko je kvalifikovan, ko ima nešto što je bitno, što vama treba. Ovo je karta pomoći žene. Ovo je karta konkretno ženske energije. Ovo je neutralna karta. Ovo je na Venera. Ovo je karta možda će vam pomoći nekom mlađi u vašem problemu, u vašoj situaciji u kojoj se nalazite, u vašoj odluci koju trebate da donesete, jer pogledajte, već se približava kraj meseca oktobra, odnosno već je kraj meseca oktobra. Nema više
razloga za čekanje. Ovo je sreda, čini mi se, ona je po desetvom sedmice, sedmica je tajna, a ovo je karta 6 i 2, 8, to jest 8, sve tajne se polako otkrivaju. Kako? Putem nekoga. Koga? Putem informacija. Saznajete u toku ove nedelje i ovog ciklusa od 22. do 31. Ovo je 30. I saznajete istinu jednu po jednu. Otkrivate kao sloj, kao jedan sloj za drugim se otkriva. Hteli vi to ili ne. Dovešće vas situacija, pogledajte. Možda će vas emocija da nešto nije u redu u toku ovog ciklusa dovesti do razračunavanja i postavljanja lepe postavke onakve kakve jeste i kakva treba da bude. Ovo je karta učenja, ovo je karta dobijanja diploma, ovo je karta početak i nastavak jednog novog životnog ciklusa. Naravno, ovo je karta možda dobijanje nove poslovne prilike ili nova poslovna prilika kroz neka dva ugovora, dve pomoći, dve sugestije, dve asistencije, dve. Nešto je, šta god daje, to je duplo. Ovo je karta. Znate kome ćete verovati? Samo papiru. Samo papiru. Idemo na 31. To je četvrtak. 6. i 1. 7. Sad vidim tu jednu sedmicu. Pogledajte taj četvrtak. Otkrivanje istine. Ovo je karta putovanja. Ovo je karta premeštaja. Ovo je karta promene posla, promene statusa, promene ugovora, promena uslova, promena koje vode u promenu, a ja u ugovoru. Ovo je karta autoriteta, ovo je karta vlasti, ovo je karta nekog, pogledajte, ovo je karta nekog ko vama donosi promenu. Koliko god vi izbegavali da uđete u konflikt zbog emocija, zato što ne želite da se suprotstavite nečijim pravilima koji nisu kako treba ili su zastareli, pa vam neko drži ovde lekciju šta biste vi trebali da radite, ili da je dobro da ostanete onakvi kakvi ste bili, a to da je dobro da ostanete, vidimo ovde da nije dobro da ostanete, jer pogledajte, ovo je karta kuće, neko je navikao na vas da se ponašate na izvolite, da činite ljudima. Kako bih ja to sve nazvala, pokušavam da ubrzam. Da dajete stalno informacije, da budete na usluzi, da budete na raspolaganju. To nije dobro za vas. I pogledajte ovde, jer neko to može da zloupotrebi i da koristi. Već sam onoj kritici ka vama pričala. Nemojte da dozvolite da vas neko kritikuje, jer ta dozvola da vas neko kritikuje, vidite ovde što može da izazove diskusiju. I zato je onaj početak odmah, taj četvrtak bio, nemoj da dozvoliš uopšte da te neko kritikuje. Zašto bi ti dozvolio da ne bi ušao u probleme? Pogledajte gde. Jer ova je karta promene. Karta promene u vašem statusu. Vama se već kraj ovog oktobra meseca nagoveštava da ćete vi promeniti nešto u vašem statusu. Da li je to sudski status, odnosno materijalni status, stambeni status, emotivni status, status vašeg deteta. Status mora da bude rešen kako i gde. Pogledajte. Da se manem ovog i ovih kockica. Kako? Naglo, kroz pokret, kroz promenu, kroz pisani dokument. Ova je karta pod novim uslovima. Ova je karta kome? Glavnom. Ova je karta poslušajte savet nekog ko je mlađi, možda je taj mlađi negde iskusniji, možda je malo nervozniji, možda je malo čudniji. Ova je karta sa ovim kovčegom ovde, završavate jedan ciklus. To je možda ciklus do petka meseca. Do petka. U ovoj prognozi, a taj petak je recimo 25. na 26. E sad, od ovog 26. u stvari, vama ovaj 26. najavljuje velike promene. Pogledajte. Vaše ponašanje se radikalno menja. Ako vas negde ne prihvata, nećete verovati, ovi vaši bliski ljudi koji su navikli na vas. Ne dopada se njima da budete novi. Dopada se njima da vi možda malo služite. Jer pogledajte, vaša emotivnost, igranje na kartu emotivnosti, vas dovodi negde u sumnju. Sumnju, da li ste vi sposobni. Pa ova je karta da vas neko i proverava. Ova je karta kako ćete rešiti to. Pa tako što ćete dati dokaz, možda diplomu, možda znanje, možda polaganje nekog ispita, možda prolazak kroz neki test. Ova je karta planine. Da, bit će vam uskraćene informacije namerno.
Ove karte držati vas u neznanju, ove karte kovčega, ove karte vašeg straha pred budućnosti, nema razloga, ova je karta tajni. Ova je karta tajni, ova je karta iskustva, ova je karta nagomilanog znanja. Ove karte i ptica, nova komunikacija, nove priče, novi ljudi, novi kontakti. Vidite, sad ove ptice i ne vidim više kao loše, nego naprotiv sudbinske su ovde. Pogledajte. Sahranjivanje nekih odnosa koji su bili ranije. Ova je karta krsta, vreme je isteklo. Ova je karta autoriteta, ova je karta kule, ova je karta novih pravila, novih uslova i novog života. Dobrodošli mi u novembar mesec i ostavljamo oktobar mesec tamo gde jeste. Vidimo se u sledećoj prognozi. Ljubav vas, vaša Ana.